Pa evo, da obavestimo sve one koji žele da posete ovo mesto i da, znači, da dođu, da uče nešto, da se tako duhovno malo, što kažu, obrazuju, a istovremeno i žele da pomognu ovu svetinju, znači, mogu da dođu i da se jave. Mi pravimo jednu akciju Svi po kamen za Prevlaku. Znači, bukvalno, ko želi da donese kamen, normalno obrađen, bilo koje vrste, bilo koje boje, kvaliteta, znači, može to da učini. Ko to nema, te uslove, može na drugi način da pomogne, ili novčano, ili na razne načine. Eto, pa nam dobro došli svi.